Najavili ste reforme u školama, malo pre ste govorili da su napravljeni značajni koraci u naprecima, međutim, rezultati ipak pokazuju da naši učenici nisu postigli Pa zato što vi verovatno niste dobro pazili na času. Ja moram da žurim, idem, čekaj me delegacija Belorusije, a očekivao sam kreativno pitanje, niste pazili na času. Da ste pazili na času, postavili bi normalno pitanje. Kako vi komentarišete što učenici nisu napravili značajan uspeh u odnosu na 2012. godinu? Morate da preslušate sve što smo pričali, pa da onda postavite. Da li se možda osjećate odgovornim ili odgovornost kako prebacujete možda na nastavnike, učitelje? Kako vam izgleda cijela ova situacija? Opet vam kažem, uzmite, preslušajte sve što smo pričali, pa onda osmislite pitanje. Ovo je pitanje potpuno van konteksta. Kako komentarišete ovo? Pa ne komentarišem. Morate da obnovite lekciju. Eto, vi bi na PISA bili jako slabi. Pozdrav, ja moram da krenem. Izvinite, ministre, tako se ne odnosi prema novinarima. Tako se ne odnosi Mi smo ovdje zbog javnog interesa i to je vaš odnos prema javnom interesu, a ne prema nama lično. Ko je vama šta? Rekli ste moja koleginica, to je podjedna. A što vi znamo ovdje sad? Hoću da vam kažem da ne možete da se odnosite tako. Vama je delegacija Beloruske važnije od onoga da razjasnite neki odnos. Jeste li čuli pitanje? Čula sam,